Čekaj. Dobro. Tu je kod tebe potok, kakav? Ljubičas. Super. Ti imaš obe u kompletu. Gdje si našao rumenu? Aha. Kako rečemo za rumenu? Žuta? Žuta? Žuta, da. Stavi ovdje ogledalo da vidim. Kako je? Bravo. Ti si našao crnu. Bravo. Bravo. Da vidim vas dve. Imate modre. Bravo. Ti? Da nađemo jednu žutu. A ti može jedna bež. Jel može? Bež. Pa kao vrat. Nije baš bela. Nađi mi zelenu, ali da bude biljka. Jednu naranđastu. Jel imaš naranđastu? Čekaj. Šta si ti našao? Samog sebe? Da vidim. Duša. Bravo. Hvala. Znači, od Ivane sam dobila zadatak. Slušajte. Šta je prozorno tako da bude u reku? Dobro, šta je prozirno tako da bude u reci? Da. Aha, šta je da je u reci? Ne u reci, no da se vidi nad rekom. Da se vidi nad rekom. Šta je prozirno da se vidi nad rekom? Palo mi je do sad na pamet, nisam znala za ovo nad rekom, staklo. Nije. Palo mi je na pamet sijalice, ali bilo je bez reke još uvijek. Ne, pa ne. Palo mi je na pamet, čekaj, prozirno nad rekom. Ne. Pa ne. Oblaci nisu prozirni. Vazduh? Ne. Magla? Pa ne. Ribe? Pa ne. Ribe nisu prozirne. Znate vi? Pa ne. Ne znamo, čekaj. Šta još ima? Ajde, pomaži malo. To pliva u reci, to živo? Ma ne. Vi ste danas to donesli. Znam što sam donijela. Ogledalo. Da. Bravo, hvala lepo. Eto vidite. Idemo dalje. Dakle, pogađale smo, a Ivona je rekla pa ne. Jedva smo pogodile, odnosno ja. Listiće sušene jabuke i dobila sam zadatak da pogodim šta je zeleno. Šta je zeleno? Ne znam. Je li živo? Ma ne. Je li u ovoj učionici? Ma ne. Nije. Drveće? A nije živo, rekao si. Dobro, drveće nije živo. Jeste živo drveće. Pa dobro da nije živo. Je živo. Onda je drveće? Nije. Eto ti sad. Zeleno. Klupe. Ma ne. Šta je zeleno? Zeleno. Zeleni balon. Ne. Zelena planina. Ne. Nešto u prirodi. Zeleno žbunje. Ne. Zeleni skakavci. Ne. Pomaži. Zeleni. Dobro, ti pomagam. Je nešto tamo gdje recimo puščava i tamo je ono. Pustinje. Je zeleno? Oaza? Nije ni to kako u pustinji oaza. U pustinji su palme. Šta je zeleno u pustinji?
Je li ima u pustinji trave? Ma ne. A, pomagaj. Šta ima zeleno u pustinji? Ma dobro, ako ga Je li ima primeš... jezerce? Ne. Ne. Ako ga primeš, te ubode. Još i da me ubode? Zeleno u pustinji? Ma ne. Pa kako ne zeleno u pustinji? Pa si rekla zeleno u pustinji, u puščavi, to je pustinji. Ma da. Ok, zeleno škorpion? Dobro, neka rastlina, tako Rastlina? kao... Ja, sjetila sam se. Cveće. Ma ne. Mm. Dobro, on ima cveće. A ima šta još? Da kažem prvo slovo? B. Je li ima drugo slovo? O? Je li tako? Dobro, ne znam... Bodlje. Kaktus? Kaktus, Da. ima bodlje. Kako se Da. reče na slovenščini? Kaktus. Ima? Kako se reče za bodlje? Ima bodice. Bodljice? Eto vidiš. Hvala. Rešili drugu zagonetku. Uživali.